Ciao, Drugari. Evo, ja sam malo izašla ispred svoje zgrade, malo na sunce. Jako sam se uželela lepog vremena, jer ja sam od onih ljudi koji vole sunce, to toplo, meni je uvek hladno. Ja volim da je sunčano, utiče mi to dosta i na raspoloženje. Kad je kiša, kad je oblačno, kad duva, meni nije ni do čega, ne izlazi mi se nigde, ne interesujem gotovo ništa. Tako vrtim se po sobi, po kući, gledam TV. Tako zove me nekad neko, ajmo ovde, ajmo onda. Ja, ne mogu, ne ide mi se, nisam ovo, nisam ono. Jednostavno, baš sam podložna uticajima tih vremenskih uslova. I onda, tako nekad neki ljudi, a ima dosta ljudi koji isto tako se ponašaju kao ja, dosta im utiče na raspoloženje, uopšte vremenski uslovi. I onda tako mi da kažu, ma ja sam kad je kiša, kad je sneg, kad je bljuzgavica, ja sam depresivan. Nisi ti depresivan. Depresija, to je ozbiljna reč, ozbiljan naziv. Depresija je dijagnoza, to je bolest, to se leči. Depresiju mi jako olako uzimamo to kao izraz. Generalno, jako mnogo reči olako shvatamo kad ih izgovaramo. Eto, konkretno depresija. Ljudi, depresija je bolest za koju postoje terapije. Ljudi piju terapiju za depresiju. Ja poznajem ljude koji su zbog depresije otišli u penziju, invalidsku. Ako neko zbog depresije ode u invalidsku penziju, to znači da je to bolest i da ta bolest ga je dovela do toga da ne može više da radi. A ti invalidsku penziju ne možeš dobiti na osnovu, ne znam čega, osim na osnovu dijagnoze neke bolesti. Tako da, jako olako shvatam neke reči, neke izraze. Ne samo depresiju, nego i mnoge druge. Mislim da je najpravilnije reći kada su osobe kao ja, na primer, u pitanju, a to su osobe koje, da kažem, reaguju na faktore vremenskih uslova, da su to meteoropate. Znači, to su ljudi kojima, da kažem, meteorološki uslovi praktično uslovljavaju ponašanje ili kako će se osjećati ili već nešto tako slično. Ja se izvinjavam, meni još kijavica nije prošla, ali sam nevaspitana, pa nisam ponela maramicu. Pošto sam samo izašla malo da se ovako izvrndopečim kao gušter. Jer, ne znam, ako ste videli sličicu tu pored mog imena, je jedan mali gušter, a on je tu iz dva razloga. Oni koji prate muziku, ali to je muzika
koja je jako davno bila popularna, ali će biti uvek popularna. To je povezano sa grupom The Doors. Jim Morrison je jedan od svojih pseudonima imao Lizard King i umeo je da kaže I am the Lizard King, I can do anything. A pošto ja volim muziku Dorsa, volim poeziju Jima Morrisona, između ostalog zbog toga sam stavila tu sličicu lizarda ili tiguštera, a s druge strane motiv je bio i to upravo što sam čovek ili dete leta, volim sunce, volim da sam na toplo. Trudim se da svaki trenutak lepog vremena iskoristim. Ne volim da se začaurim u svojoj sobi. To mi donosi neku nervozu, neki nespokoj. Tako da, ovog puta je Lizard izašao da se sunče. Tako, svi vi koji volite lepo vreme kao ja, nemojte da žalite, izađite, jako je lepo. Ako nemate šta da radite, evo sad, pravo je vreme da malo nakupite toplotne energije, a samim tim i neke pozitivne energije. Kad sam izašla sada ispred zgrade, nisam izašla da snimam blog sa nekom idejom. Više sam izašla zato što sam poželjela da budem na suncu. A onda sam uključila telefon ili ti kamericu da to izabeležim. Tako da ovaj blog praktično i nema neku temu. Eto, tema, lepo vreme. Nema temu, nema neki plan smišljen šta i kako, o čemu bismo pričali. Ali eto, kad smo već pomenuli tu čuvenu depresiju, možemo da se bavimo i tom temom kako neke reči upotrebljavamo bespredmetno, a ne znamo im pravo značenje. A ne zato, sad imate dve vrste osoba. Osobe koje upotrebljavaju reči neke da bi ispale elokventnije, da bi ispale načitanije, da bi ispale, ne znam, obrazovanije i tako dalje. A ima ljudi koji upotrebljavaju reči ne zbog toga, nego naprosto što olako shvataju značenje neke reči. Oni znaju šta ta reč znači i kad izgovore, naprosto ne razmišljaju da su možda tu reč previše, ne previše, nego da su tu reč bespotrebno upotrebili, jer ta reč znači mnogo više nego ono što su oni hteli da kažu. A toga je sve više u našem jeziku. A da ne pričamo o tome koliko koristimo nekih stranih reči, što me isto izluđuje. I to je postala vrlo česta tema među ljudima i svi kao pričaju, jao, kako me nervijaju ovi sad što koriste, ne znam. Nemam pojma, sad lupit ću neku reč. Da, eto, na primjer, pevači, kao kako si se osjećao kad si izašao na stage. Kako stage? Nije stage, nego je bijena scena, nebitno.
Znači, zašto koristimo, 500 godina smo bili pod Turcima i mi smo održali naš jezik. Jeste da koristimo turske reči u našem jeziku, istina je. Bilo bi čudno potpuno da nam nije ostala ni jedna reč. Ali, da li je moguće da sad, posle svega, i prođe smo toliko i ratova i 500 godina su nas jahali Turci i zbori smo se sa time i sad radi nekog fazona kao mi smo, eto opet reč strana in, pa onda koristimo engleske reči. Nic smo im bili kolonija, niti bilo šta. Što mi koristimo strane reči pored naše? Ajde kad ima neka reč koja ne može da se prevede, koja ima svoje značenje isključivo na tom jeziku, pa jednostavno ako hoćete da to zvuči tačno tako kako ste zamislili, pa da upotrebite tu reč. Ali naš jezik je toliko bogat rečima, da mislim da za svaku našu reč možete, to jest ne za svaku našu reč, nego da za svaku stranu reč možete da nađete našu reč, dok za stranu, teško da za svaku stranu možete da nađete našu reč. Kao, na primjer, inat, to smo pričali. Tako da, nemojmo ljudi na glupostima i ovako to pitanje našeg identiteta stalno se ispominju kroz političke osnove radi dobijanja nekih poena političkih, ovakvih, onakvih. Ja to ne pričam zbog toga, niti sam ja sad neka velika Srpkinja ili ne znam šta. Nego prosto mi uši para kad neko kaže, ne znam, prosto, eto, upravo, eto, malo pre sam pomenula, kako ti je dobra ta majica, baš je in, ili ne znam, neke druge primere sad da ne nabrajam, a ima ih gomila. A ima toliko lepih naših izraza. A sve tako olako shvatamo. Svaki izraz koji upotrebimo, uopšte ne razmišljamo o tome koliko skrnavimo naš jezik. Ne razmišljamo o tome koliko bi trebalo da negujemo naš jezik. A ovako naši, da kažem, potomci, bilo to da li konkretno mi ili neko od naših rođaka imali dece ili ne, uvek smo tu negde u okruženju neke dece i tako dalje, na čije vaspitanje možemo imati uticaja. I mi im dopuštamo da oni to rade. Ne, trebalo bi da ih ispravljamo. Trebalo bi da ih naučimo da za svaku tu reč koju oni upotrebe postoji neka lepa srpska reč. Zašto da koriste tako neke strane poštapalice koje čuju u pesmama ili čuju u filmovima ili ne znam. Jako olako sve shvatamo, generalno, uopšte u životu. Sve nam se čini kao da su nam drugi krivi za to, kao da nema potrebe mi to da ispravljamo, jer možda nismo mi doprineli tome, a možda baš smo mi ti koji treba to da uradimo. Možda baš mi treba da ispravljamo greške naših starijih, da ne kažem predaka, ili možda smo baš mi krivi što se to sada tako dešava.
Mislim da je ovo interesantna tema za razmišljanje. Nije mi cilj nikad bio, od kako sam krenula ovo da radim, kad započnem neku temu i da je zatvorim, da kažem, u smislu da dam neki zaključak. Ja više volim da vi, na primjer, razmišljate o tome, da vam dam povod za razmišljanje. A ako ste voljni, vi uvek možete kroz komentar da napišete nešto o tome. Tako da je evo i ova tema, na primjer. Mislim da biste mogli da razmislite malo o tome. Mislim da bi možda trebalo da napravimo i nastavak priče na ovu temu. Ako biste se i vi uključili, pa dali neki primer nekih reči koje se koriste bespotrebno, ili ja, na primjer, sad kad ovo završimo, ovo snimanje, pa sednem kući, pa malo razmišljam o tome šta sam rekla, pa onda kažem, evo, na primjer, ova, i tako dalje, ova reč se koristi potpuno bespotrebno ili se koristi suviše često, ili, na primjer, ova reč se potpuno koristi pogrešno. Mnogo reči koristimo pogrešno. Baš upravo to sa tom depresijom. Potpuno smo van svesti i van sveta kad upotrebimo tako neku reč. Ne shvatamo koliko je ta reč ozbiljna, a mi je koristimo, eto, onako usput. Ne mogu da izađem, depresivna sam. Sestro, ti da si depresivna, ti bi bila na nekim tabletčinama. Tako da nisi ti depresivna, ti si samo loše volje, ništa drugo. A to možeš lako da promeniš. Eto, neću vas više oko toga zamarati. Nadam se da sam vam dala neki razlog za razmišljanje. Ako vam se dopala ova tema, ako imate šta da kažete o njoj, vi napišite nešto u komentaru. Ako vam se nije dopala, ne morate ništa niti da pišete ili napišite nije nam se dopala, glupa ti je tema, smorila si nas sada po tako lepo sunčanom danu. Ili dajte neki predlog. Šta god, apsolutno. Ili nemojte ništa, nije ni važno. Meni je samo drago ako je bilo ko od vas koji je ovo sada slušao nešto usvojio ili ga je nateralo na razmišljanje. I ovako, neka vas je između troje do petoro koji to gledaju celo, a sedmoro do osmoro koji puste i isključe, a jedan i po se možda zamisli nad onim što sam rekla. Pa eto, znači, od tih 1 do 1,5, ako ste se zamislili, onda možete i neki feedback da mi... Eto, feedback. Sad sam ja upotrebila tako neku reč. Znači, dajte mi povratnu informaciju. Eto, odmah sam se ispravila. Želim da čujem povratnu informaciju od vas. Znači, povratni taj neki uticaj na vas. Da li ima ikakav uticaj na vas ovo što ja govorim? Bilo bi mi drago ako
imate bilo kakav stav, pozitivan ili negativan. Eto, toliko za sada od mene iz evo ovog sunčanog dela mog mičigenskog mesta ispred moje zgrade, koja nije tako ni ružna, obzirom kakva je. Ljubim vas puno. Pozdravljam vas do onog sunca tamo što sija i nazad. I... Ćao!